U četvrtak je u Valjevu održana manifestacija Izađi mi na teglu, koja je dala priliku ljubiteljima Ajvara da pokažu svoje kulinarsko umeće. A tajna dobrog Ajvara je u sledećem. Ajvar ne može da se uprži ako nije u jakom ključavom ulju. Mora i voda naravno mora da ispari iz njega. Perem papriku, pečem, ljuštim, meljem, dodajem so, ulje, malo šećera, to je to. Koliko treba da se prepije dobar ajvar? Na primjer, od 20 kg paprika, znači to vam je jedna šerpa, u prosjeku vam treba oko 2 sata za pečenje i za 2 sata prženje i posledno pola sata da se sve odjedu. Nažalost, domaćice sve češće kupuju ajvar, a sve ređe ga same prave. Imate ajvar ove godine? Ne. Zašto? Pa zato što sam matora previše, da spremam drugo, nemam špajza u stanu. Ja ne spremim, ja kupim, gospođo. A kako je bilo ranije, se sećate tog perioda? Ja kako da ne, spremala sam i ja pomagala mami. I dok mi je god mama bila živa, ja sam njoj pomagala da mešam. Sad mi je mama umorla i ja ne pravim više ajvar. Kad dođem, ja kupim ovde na pijacu. I da li se isplati kupovati? Pa mene se isplati, možda zato što sam u inostranstvu. A ne znam kako je za vaše ovde. Pa onako, nema velika, 10 kg i tako. Baš kao što reče gospođa, 10 kg je količina paprika koje se kupuju ove godine. Nekada se kupovalo i 50 kg. Prodavci kažu da su glavne razlozi slabe prodaje, niske cene i odloženo plaćanje u marketima. Pomalo kupuju se, po jednu kutiju, 10-15 kg. Znači, izgleda da se ne pravi šajvar kao ranije? Pa ne pravi se, smanjeno je dosta, sve se manje pravi. Prostavčić isto slabije se uzme nego ovih prethodnih godina. Prodaja u odnosu na prošlu godinu barem 30% je niža prodaja. Znači, ko ima stalne mušterije može nešto da proda, ali je jako slabo. Znači, poneka kutija se proda, obično uzima se na 2-3 kg, a šta da radimo, odu u markete, na kartice, odloženo plaćanje, ovde moraju da daju gotove pare i tako. Da li spremaju uopšte više domaćice ajvar? Jako malo i jako slabo. Redko i dolaze na pijac. 70, 80 odnara, prva klasa, 70, 50, teraj red. I koliko ljudi kupuju? Kupuju, ali slabo. Tek je početak, nemaju para. Kupuju drva, škola, deca, mnogo kila. Ove godine papriku za ajvar. Sad je krenulo prodaja, sad baš ovih dana kupuje se lepo, baš kažem. Kakav je kvalitet? Pa kvalitet je malo loši, odnosno sam prošle godine. Malo je loši kvalitet, ali tako. Šta je uticao na kvalitet? Pa vreme, kiša, velike kiše, padavine i to je uticao. I kakva je cena? Cena je od 70 do 100 dinara. Koliko obično ljudi kupuju? Koja je to količina? Pa, otprilike oko do 20 kg, tako. Neka količina, otprilike 10 do 20 kg, tako kupuju. Mada više češće uzimaju redovno, tako. Znači još uvek ljudi prave ajvar? Pa tek je sad počelo ove godine malo, tek sad počinjete. Mislim, udarno je sezona sad. Paprika je malo od 50 dinara, od 40, 50, 70, 90, 100, 120 dinara do 140 dinara paprika. Babure, 120 ove crvene, to je ta cena. Da. I zašto je takva cena ove godine? Pa što je voda učinila svoje, bila ključna godina, Poljska propala, malo plastenička ostala, to je to. Kupuju li ljudi za ajvar? Uzimaju, ali od 120 dinara pegaju, traži sitiju paprike, ovo se teško prodaje od 120 dinara. Koliko obično kupuju, koja je to količina? Pa kupu kilo dva do 5 kilo vrh glave, paprika 10 dinara rođe ljuta. Koliko već ima dana da počelo se prodaje? Pa prodaje me celu sezonu, ali mnogo se sporo nosi, mnogo teško se nosi paprika. Da li u narodu nema para, šta biva, ne znam, ili mi je rana zimnica, rano da ostalo. Nešto se dešava. Dobra paprika. Paprika je dobra, ali će biti skupa kao djavo. U odnosu na prošlu godinu mnogo. Da, mnogo skupa. Možda i 100%. I paprika i paradajz. Bilo kako bilo, ajvar svi vole da jedu. Nama ostaje da se nadamo da se neće izgubiti tradicija pravljenja ajvara u Valjevskom kraju.